rekli ste ovdje, ovo je prvi koncert nakon Borine smrti. Kako vas emocije vezuju za Boru, budući da ste vi bili brat i sestra, sarađivali ste, eto, ističete nam. Pa ja moram da vam priznam da mi je večeras veoma bilo teško da izađem i da pevam pesmu koju sam tolike godine pevala sa Borom i sa Suncokretom. I nekako me, naravno, mislim, emocije stižu na sve to, je dosta, kako da kažem, koliko je teško, toliko je ono sa druge strane i lepo da možemo da ipak ovo večer posvetimo Bori, svako na svoj način, da bude u stvari neka igrica reč, to je najvažnije. Svi znamo koliko je Bora bio bio čovek, ja kao njegova sestra, mislim, da i Bor, ali kao njegova sestra mogu da kažem da je Bor bio veoma nežno biće, a da se iza svega toga krila u stvari jedna veoma jaka ličnost, što je pokazao se pored godina. Znamo da je sigurno najbolji autor sa ovog prostora, moj najdraži šef iz grupe Suncokret, bio je malo strog, Bata sada Sokić, basista, bi rekao, ma nije bio strog, nego stvarno kad pogrešiš nešto, mi se morali da ti kazni. A šta se to dešava kad zakasnim na koncert, recimo, ono, on kaže, profesionalnost iznad svega. Tako da sam u stvari u Zboru toliko toga naučila i nekako sam odrastao iz njega. I dan danas, kad se setim celog, čitam to neko period i našeg druženja, mi smo u stvari nikada nismo prestali da se družimo. Bore često sređivo i sa Istrikom, a i sređivali smo nas dvoje privatno u raznim projektima. Poslednje nešto što smo radili, baš je bilo za decu invalide, jedna divna pesma, Naša dva srca. I trebalo je u stvari, ali nažalost to se nije desilo, upravo završavam muziku sa Mikijem Stanojevićem za jednu seriju Miholjsko leto i završnu tu špicu je trebalo da radimo Bora i ja. Nažalost, ovog puta ću je samo odpevati, ali posljednji put kad smo se čuli, on je rekao, je samo ovo da pobedim, znaš, prvo što radim bit će upravo to. Tako da smo se nadali da će Bora da pobedi. Ali opet kažem, kao što sam na samom početku rekla, odlasci su teški, ali svi znamo da u stvari to su samo fizički odlasci. A ono što je jako važno, svi ti nama dragi ljudi su uvek sa nama i uz nas.